Kanka game var. Bizim son moment. A drużyna, kiedy ja mam pistolet. Halo. Ej, ej, ale czuję nešto. Ej, ej, ale czuję nešto. Brate, ne mogu, sad prvi game. Ej, ej, ale czuję nešto. To je to. Da pogasim Discord i Epic Games i Teamspeak, to je za ime, nema nek... Bogi. Disconnected. To je to. Ne mogu sa pištoljem, brate. Nisam mogao. Lubim onog lika, stvarno lik ima pump i to. Da se imam pump, ubijevi ga 100%. Loše biti sad. Skinio sam mu bog znak. Brda, ali ono.
slabo igram s tim pištoljem. Vidiš, ovako kad mi daš nešto. Vidiš, ne si kako ide. On je tamo da je pojišnji. Okej, sam zvuk da smo. Proti meni je ovo preglasno, ne znam zašto. Toalet papir, brale, pogledajte kako leti, znači nevjerovatno. Iskreno nevjerovatno. Toalet papir. Šta radi ovaj retard, jebem li umat? Ne, može. Najbolji on mi je ovak. Samo još malo vremena. Čekaj neki bind, brate, za pik. Dobro, nisam igrao od prošlog. Velik. Da, ovo je lik me... Ovo je lik me, brate, razorio me. Ne znaš da ima taktikal. Opet ne mogu bez taktikala igrat. Imam AR glupi, samo tako. Slabo igram sad. Fable. Ovo je omen. Omen, imam njega, imam sad, stavit ću ga jednom, nisam igrao ni jednom s njim. Jebo vas odmah. I vas i taj tilt. Ne varam, da neće opet failat. Ne znam, ako može neki tako. Kako mrzim ovaj SMG, joj. Lik zna, brate, taktika, ali zdravo. Ne mogu dobiti taktika od
peti game već za redom koji ulazim. Nema taktikal, nema. Dokle ovaj taktikal, nema. Imam sve ove, inače je opasno. E, ovo dugo nisam video, brate. Nisi trebao da ga raša, trebao sam imam onaj pump gore i ubije bi ga. Ali... Glup sam, ne... Ne, smaram svojim jednim mjestom, brad. Znaš da biš u lonely, ali... Idem ili vamo ili u lonely. To sam pokazao još u prošlom streamu. Nekad grizi, zaista kako... Normalno. Bravo, e. 100 gameova ovde. 100 gameova ovde, čest i... A taktikal nisam, brate, uzao... 3 godine ima. O jeboga ja. Fino. Tamo mi je stao, tamo gde mi treba. Sari. Ovo je premije. E, aj sad nađem još neku pušku, nešto, neki armor, nešto. Idem da se fajtam. Ovo nije zanimljivo. Imam pištar svaki slučaj. Mada sranje, ali nema vas. Evo ga. Zato ćemo ga sad promijeniti zašto sranje. Znamo, pa nam. Pa to je nemoguće da nema ni jedan chest. Evo da sam ja ubio lik. Pazi. Gde je sad ono baš? Sad malo s ove strane. Farmam drvo. Ajde mi da bolje. Nošam mi taktikal i sve. Sada je bilo isto. Tako dobro. Da me je bilo. Sada neki pedal. On gore neki majmon kog ne vidim, razumeš. Lako bacati. Dođi, pica dole. Kolik mi je. Još.
On je sad ovdje sebi. Da, nisam farma. Nema šansa. A, da sam ga izmašio ovdje, brat. Još 11, ali ja se zajebavam mnogo, brat. Znaš da se zajebavam? Nemam ni materijala. Kako ga izmisam ovako? Još 4 metka imam, brat. Sam retardiran. Nemam ni maca, ništa. Zeleni tako. Ali vidio sam još da je ovaj, da je trap i, znači, nevjerovatno, brat. Ajde, banovat ću te otak iz kanala, majke. Eto, vidjet ćeš. Kako me nervira ovako kad... Vidjelo ladno u Facebook, pa da, ide to tako. Jedan kroz jedan. Jedan kroz jedan lonely, brate. Ovo je taj game. Ovo mi se ide u lonely lodge. Mislim, niko ne ide u lonely. Sve će ići negdje drugi. Ali od prilike bit će likova koja ću moći da natere. Volim lonely, brate, ova kuća je bogata. Baš je baš underrated. Baš malo likova, ono ide baš u njega. Pa ima, brat, ima se šta uzeti, iskreno. Ja volim. Da. Ima, kao što vidite šilbovi. Brat, uđite se babu moja. Uzmete moju babu po uglavu. Jo, baš. Ništa mislim da mi je nego ovo. Šalim se, šajnice. Mogao bi nešto, ovaj hand cannon nije loš iskreno. Dere, kada je glavno. Aha, ovo je gore u potpuno. Evo ovdje. Možda bi ovdje mogo da... To je sve. Sve sad, ovog puta nema sove. Možda je prošli put. Odak se čuje taj čet. Tu je ti mat previše, brad. Par matko mi. To ima svih tipa, ali brad. Nešto je bilo. Gde je on?
Ljudi, znači,